Boro, pozdrav tebi, našim gledalcima i naravno Dežavnoj ekipi televizije Pirot. Naši gledalci znaju, sutra počinje tradicionalni vašar. Sa nama je Bojan Pešić, šef odseka za stambeno-komunalne poslove gradske uprave. Želimo da malo govorimo o, na neki način, o pripremama za vašar, odnosno o kontrolama komunalne inspekcije i o varenoj autobuskoj liniji koja je od danas uvedena ovde u gradu do vašarišta. Dobro jutro, Bojane. Dobro jutro vama, dobro jutro svim gledalcima televizije Pirot. Mi smo dobili informacije od gradske uprave vezano za kontrolu prodaje na tezgama. Mi smo trebali da se danas uključimo sa lokacije, ali nam se malo vreme omelo. Reč je o ulici Hajduk Veljko i Prisijanski put. Šta konkretno podrazumeva ova odluka? Pa naša odluka podrazumeva da je prodaja isključivo vezana za prostor vašarišta. Vi sami znate da je prostor vašarišta sasvim dovoljan, prostorno zadovoljava sve potrebe i naših sugrađana i prodavaca koji dolaze sa strane, tako da je isključivo zabranjena prodaja robe na tezgama ili na bilo kakvim improvizovanim mestima u ulici Hajduk Veljko, ulici Prisijanski put, iz prostog razloga da bi se normalno odvijao i pešački saobraćaj i saobraćaj motornih vozila. Znamo da je povećan intenzitet vozila i pešaka koji idu ka vašarištu i sa vašarišta, tako da iz tih razloga, ponavljam, zabranjena je prodaja robe u navedenim ulicama i naši komunalni inspektori će počevo danas biti na terenu tokom celog dana i sankcionisati svaku vrstu prodaje van prostora vašarišta. Da kažemo koje su sankcije, čisto da upozorimo građane. Pa mi, kao što smo već ranije pričali, sankcije za ovakve prekrše se kreću u rasponu od 5.000 do 20.000 dinara. I ko ne poštuje, znači dobit će najpre prijavu? Tako je, prekršajni nalog se podnosi protiv lica koje ne poštuje ovu odredbu. Da kažemo da je danas i uvedena varedna autobuska linija koja kreće od Mlekarske škole, ide ovde kroz nekoliko ulica u gradu, jedna od stanica će biti i kod gimnazije i do vašarišta. To je na neki način gradska uprava želela da olakša građanima, je li tako? Tako je, mi smo u dogovoru sa prevoznikom koji obavlja gradski prevoz dogovorili da počevo danas do 30. bude pojačan gradski prevoz ka vašarištu, lepo ste rekli, od Mlekarske škole, autobuske stanice, Velikog mosta, hotela Analux i, kažem, gimnazije, sve do vašarišta i bit će pojačan saobraćaj, na svaka dva sata će biti prevoz do vašarišta i sa vašarišta nas. Za penzionere, koliko smo shvatili iz vaše informacije, važi i dalje ona karta za besplatni prevoz, je li tako? Tako je, oni koji imaju povlasticu za ovu relaciju i dalje mogu da je koriste i u dane vašara, a svi ostali će platiti onu cenu koja je važeća za gradski prevoz, znači 50 dinara je u jednom pravcu, tako da sve ostaje nepromenjeno sem povećanog režima saobraćaja. Da li imate informacije, već vaša zvanično počinje sutra, ali su tezge prema našim informacijama već postavljene? Tako je, mi smo u petak obišli, ove takozvane velike radnje su već bile tamo, montirali su se, tako da iako je sutra zvanično početak, već u toku današnjeg dana će biti verovatno i puno posetilaca i verovatno će svi biti postavljeni na vašarištu. I na kraju samo da podvučemo još jedan put, dakle, prodaja robe isključivo na tezgama na vašarištu. Tako je, sva dešavanja na prostoru vašarišta i prodaja i sve ostale aktivnosti, trotoari i kolovozi u ulicama Hajduk Veljko i Prisijanski put će biti isključivo za saobraćaj i za kretanje pešaka. Hvala lepo. Eto, Boro, čuli smo informacije od Bojana Pešića, dakle, upozorenje za sve one koji na neki način žele da imaju svoje tezge, dakle, prodaja robe isključivo na tezgama na vašarištu, a i još jedan put da kažemo za ovu autobusku liniju koja danas je otvorena do 30. augusta, a sutra, kao što znaju naši gledalci, gradska slava, bit će liturgije u crkvama u Pirotu i liti ulicama grada. Mi ćemo naravno o tome pratiti i izveštavati naše gledalce. Eto, toliko ovog jutra ispred gradske uprave Pirota.